Ljudi moji, jeste poželili i meni im padne? Im padne, šta ti misliš, da li su nas braća poželila? Jesu li, pa je logično da jesu, konju jedan slož. Pa normalno jesu, halo braćo, obavezno, ali obavezno, lajkujte ovaj klip, idemo na ovom videu, dva lajka može, a što ne mogli, lupte svi subscribe koji ste novi, a danas Impe i ja igramo skrivača, i Impadin je prvi koji se sakriva. Impe, halo? No ne. Da? Šta da? Šta da? Šta je što šone, gdje si budalo, to mi reći. Nemoj me ništa. Uglavnom ljudi, ovo vam je fazon prop hand, znači fazon može da uzme ovu loptu i može da postane ova lopta. Tako je, znači ja sam se sad pretvorio u nešto pa ćemo vidjeti da li će me Šone naći. Uglavnom ljudi, lajkujte video zato što sam našao brutalno mjesto. Tako je, obavezno braćo, lajkenzi, bitenzi, klipenzi i dojste, znači halo, zaprate nas na trovu braćo moja, svaki dan smo live, tamo men malo fali do 50.000 followera, tako da obavezno bacite follow, u 6 sati svaki dan sam live, tako da Jessim, pete me rec, molim te. A što se mene tiče, ja sam te već dao hint zato što... Ti men dao hint, kako? Pa neka sam stvar koja nije ista ko ta stvar, pa ćeš skontati ako priđeš. Neka sam stvar što nije ista ko ta stvar. Jes, tako je, da. Sve smo rekao da nisu tu. Inače imam bombice, imam USP, imam shotgun, imam bomb. Oj, nemoj tu. Jel me vidiš, da me rec? Vidim ja tebe sve vrijeme, ništa se ne vrem. Nisam. Inače kad dođe vrijeme do otprilike 2 minute, to je kraj. Razumiješ, vidiš gore ovo desno. Pa vidi budalo šta kraj, halo? Pa 3 minute imaš da me nađeš, ovo oni stave 5 minuta. Jesse, molim te, rec ništa. Da nisi te uvijek. Aha. Nisam. Daj ba Imper, nemoj me trolovat, Jesse po razere. Imaš još 2 minute, pa polako. Daću ti hint za minutu. Za minutu, dobro. Ja me vidiš ti, a vidiš ti mene sve. A vidim te, ja šta te vidim. Evo, jesi spotan čovječ, sve vrijeme sam dalje od mene. Sve vrijeme sam dalje od tebe, aha, dobro. Dobro, ljudi, obavezno nam pišite da li želite još, šta je? Ništa. Smijaš se tu s ti neć. Ljudi moj, ja sam profesionalac, znači dođite svi na live. Tako je, dođite na live braću, ali ja ne znam čije vam budala. Impe, dajem hint, molim. Pucaj. Evo ti hint, ako mene bijelo sve, nije bijelo. Bijelo, aha, bijelo. Nije bijelo, nego je ako mene plavo. Plavo? Ako mene sve je plavo. Ali ti si u vodi, znači u bazin, zato se ti smiju, pa da. Pa da, znači Jesse, da, sve što mi biti, lako je to razotkriti. Aj, samo ti, pa nešto ti puno ti bombica. Jesi ovamo, jesi, jel de? A možda i nisam. Pa ne moraš znaš da je voda plava samo što, nego jesi ti smatan čar. Pa dobro, ima i tog. Ali ovdje je 100%, znači sad sam povezao sve, ništa s ti ne skira. Jesu, tu sam. Šta je budala, pa gdje me reći bolan Jesse? Šta si? Čuj. Ništa ne čujem. A, pa ne čuješ zato što si daleko sad udaljio. Jesi sad blizu? Bio si blizu malo. Bio sam blizu. Znači u bombon. Ovamo, stoj tu. Pa što to prijatelju? Sad ću zviždat da čuješ. Imaš još uglavnom 30 sekundi pa ne znam da li ću što se. Jel čuješ? Jesse Imp, jesi ti ovaj? Nisam. Impe. Pogledaj malo bolje Šone, malo bolje. Da nije zvore. Malo bolje. Šta malo bolje? Znaš još 17 sekundi. Jesse! No Impe, znaš koliko je teško buras. Al što ne pucaš, nije mi jasno u ove stvarčice. Oj. Ko ne, aha. Jelaj. Oj. Nisam. Nisi. Evo mi te. Ne! O bože, pretvorio se upatku. Ostalo bilo čoveče 3 sekunde. Upatku se pretvorio, jel moguće ovo ljudi? A jesi smatan da si prišao što ne mogu se skontat zato što ta patka nije bila u vodi nego je bila na onom nečem. Otkud ja znam, nisam ja ovo igrao ranije ovu mapu pa da ja znam gdje šta stoji i kako stoji. Žao mi je sad ću ti sakriti. Sad ćeš ti da vidiš prijatelju. Ništa s ti ne skjeraj, znači ljudi moji. Prijatelju. Marš u pipe, ripi, mate, ripi. Sve to rulo pritisneš da se zaključaš. Znam, bo da šta ti meni govori. A šta znaš? Impe, znaš kaš me nađi, buras? Evo sad ću. A ne, teori. Vjeruj mi. O, ima da te odmah... Ja sam profesionalac u... Evo ja sakrio, buras. Jesi li ste sakrio? E, vidio sam na lapi gdje si. Vidio si, ja. Ljudi, pogledajte ovo. Šta kažete, kako sam sakrio? Kako su vidio? Uj, ja! Jel može? Ne može, nemoj me trolova. Nemoj me trolova. Dobro, tu nisi, okej. Eno ga ljuti, eno ga tam pomjerac. Tu je. Aha. Vidio sam nešto. Nešto sam vidio. Šta si bolam vidio? Evo idem, sad ćeš vidjet. Gdje ideš? Idem prema tebi. Prema meni?
Evo ti se ovo. O, jes ti oču, brazer. Jel ja kao ljudi ja očeo, sad ću ti vidjeti gdje sam ja očeo. Pa šta je? Nešto što ima dvoje. Znači... Što ima dvoje? Ko ti ja rekao ište, bole? Nešto što ima dvoje. Pa mora, pa normalno ja budalić, možda sam palma, ima ih više, šta ćemo s tim? A možda, možda sam evo, topoga. U, impe, nisam tamo. Nis... Ovaj, nisam tu, da. Aha, ako nisi tamo, onda se ovamo, jel tako? Te ne, alo, a ne, ne, e. Nisam, ni, tu nisam, e, impe. Ja, ja. Ljudi, jel vi... Oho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 h
aura. Pa vidi ovo što proradi. Lagano. Šta proradi? Ne pucaj u to. Ne pucaj tamo. Evo, puca. Da. Sačka da vidimo. Lajkujte video, braću. Gdje bi ti mogao da bude. Joj, vidi. Šta je? Vidi, vidi, vidi. Tu šutiš. Šta, gdje šutim, budalo? Da nis gore negdje. Ne vidim te ja. Na Bogotanu. Još to lažem da me ne vidiš. E, tamo nisam. Imam još dvije minute, joj, gdje li bi mogao da se sakriješ? Šta li on konjadin postao, jako me zanima. Hoćeš hint? Pa ako hoću, mislim, meni je sve... Bazin je tu. Pa bazin, dobro. Dobro. Svugdje je bazin. Pa normalno da je svugdje bazin, ali ja sam kod manjeg bazina. Uj, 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 previše o tebi reći. Kod manjeg bazina? Da, pa imaš veliki taj tu i ovaj van, ovaj ja. Koji je spojen? Koji je spojen? Nije ovaj spojen, budalo. Aha, nije ta spojen, dobro, dobro. Ljudi moji, on mene iznervira, braćo, lupte subscribe-u koliko ste novi. Eh, sačka da vidimo. Prijatelju, prijatelju! Maš, ripi. Nisam tu, Impe. E, ti si ovaj. Ne, Impe, vamo. Oj, jesi to ti smanju, Impe? Šta sam smanju? Nije predaleko, smi nešto oršu. Nisam tu, vamo, sam na drugoj strani, bio zbliz malo prije. Pa kako ovo je mali bazen koji nije spojen? Pa ovo je mali bazen, ne, bio si, evo vam, kod ovog tobogana. Oj, oj, majmune jedan. Oj. Au, ljud. Au, brać. Hopa cupa, hopa cupa. Da Bog da si ti usru, hopa cupa, da ti ja kažem, da Bog da si usru. Igra. Halo, nemoj me otretirat, brater. Igraš, onadi me. Tebe pusti, čovjek. Eto, ja sam sve odsvirao, ljudi. Kamera Mimpe skroz livo mi lik pobjedi, jel ti znam za to? Znam, zato što pritiš na krali zaključar se. Joj, jel sam ga našao. Znači, jedan, jel to. Dobro sam me našao svaka čast. Jedan. A jesi vidio kako sam se ja fino sakrio? Znači, Burazoru zadlaku je bilo, ali nema veze. Idemo mi ponovo play again. Znači, samo lagano, odmah igra mora da startuje. Gdje si Impe? Čuj, gdje, Impe! Pa šta je ovo, peze da ih zakrivaš kom jedan? Opet se ja sakrivam, joj, ne veze. A nije fair! Pa kako nije fair, šta to nije fair, ko nije fair, Impe? Pa nije fair, ali nema veze, sad ću ja tebe naći. Pa budalije, pa nije šanse da se sakriješ od mene. Jer siguran, prijatelju, sad ću ti da vidiš. Eh, gledaj sad ovu Buraz, ja mislim da imam perfektno mjesto. Imaš još 8 sekundi. Čekaj, budalo. Ja ću 5 sekundi, 4, 3, 2, 1, idemo. Eto ga, ja sakrio Burazeru. Jesam, evo i mene. Ljudi, da li ste vi kad rekli, joj, ja sam se pozicionirao, ma nema kifli da me nađeš. Malo prije sam upratio. Nisam tamo, odmah da ti kažem. Otprilike kako izgleda. Nisam tamo, Impe. E, slušaj, ja sam neđe nešto ovaj tu, neću mu ništa govoriti. A vidim, sigurno nisi tamo. Ja pijem nešto, Impe. Ja pijem nešto, Buraz. Ti piješ nešto. Pijem nešto neku, ne znam, nija neki sokić, imam ovdje nešto da spostim. A što piješ, jesi žedan? Ko je žedan? Pa jesam, da. Jel de da jesi? Jesam, žedan, bože žedan. Opa, cupa, poskočit. Lagano, opa, cupa, opa, cupa, poskočit ću, to je to, ljudi moji, braćo, lajkujte video. Da. Impe Burazere, ti si izgut. Pa ti ne piješ, ti sjediš majmun jedan. Pa ne mislim, pijem, vidiš, pijem, ali ne pijem, da. Pa Burazeru. Nešto se pio si. A stani, de... Jo, ja ne mogu, ja mislim ljudi bacio bombu jednu, neće, rekao drugu, ovu, onu, nije me nisko toj. Jo, ja bi sad tebe nogu mugla udario, ali imaš sreće, neću, zato što faš sad ovu. Ima da te nađem brzinom svjetlosti. Pazi, ovo, znači ljudi moji, imam neki... Sakrio sam se. Sakrio? Special momena, znači koga? Eto vidit ćeš, u što hoćeš da skladimo, ljudi, u što hoćete da skladimo. Šta god ti hoćeš. Eto može, znači za 15 sekundi ti si pronađen, jel važi, a ne važi. A što ne bi moglo. A što ne bi moglo, ajde oće lovu.
Aj, buraz, ajde, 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 ajde. Eh, to je to. Evo me, Jesse, jel me vidiš, Impe? Vidim te. Vidiš aj, kakvo me. Mjesto imam, što ne nisni svjestan. Gdje mi reci, šta ima tu sve oko tebe? Ima bazena, ima tobogana, ima ovih restorana. Ima, eto. Ima svega, ima, nema šta nema. Dobro, ima svega, tu nisi, znači, joj. Tu si. Joj. Impe, ako si ušao unutra. Vidim te, možda sam taj balončić šone, pliješ. Mars govoru jedno niz balon, možda i jesu, ko ćete zvati? Možda i jesam šone, ne znam. Demi, sam reci... nemoj da čituješ šone, sam nemoj da hakuješ. Pa kako ću da hakujem, Borazer? A ne znam, možda ti imaš uključene one sounde, znaš, da ti dođe i da ti odjednom se vidi gdje ja pa sviram. Pa možda, da ti fino, de malo zasiraj nam što šta. Ako budeš to imao uključeno, onda stvarno nije fair, stvarno si cheater. Pa, to nije fair, pa znam ja da sam cheater, Burazer, joj ljudi, mogu sam se gore sakriti, pazi, ono bilo idealno. Impe, restorani, bazeni. Bazeni. Tu si ti, ba, s početka neđe, dok si ti odmah. Plesi, nisam s početka, Šone, nek sam ovamo s kraja. O, mal ti ne rečeš šta, ma ja, neću ljudi da morimo im, ovdje si znači, jel? Ne znam, malo razgleda. Impe, znaš da mi je čudno, Burazeru? Ha. Naprimjer, ovdje ima trocijed, ima ovo čudo, a ovdje vola ima dvije foteljice, da. Slušaj, jako da. Sam nelogična stvar, Šone. Ako malo se bolje zagledaš, skontat ćeš, pa ovo realno ne bi trebalo biti... Okej, okay, dobro, nisam više trebao ništa da kažem, ali okej, okay, dobro, nema znači, veze. Šta ja sad da se zagledam? Uj, samo sekunda, time out, ljudi, ja sam slučajno alt tab, ovo ne veze. Znači... Da ti nisam... Evo, zviždim ti, Šone, zviždim ti. Zviždim ti, ali si predaleko sve vrijeme od mene. Pa, Jesse, ja sam bio blizu jednom. A bio si jednom blizu, malo, jednom... Malo, ovamo, jel? Je, nije, gdje su baloni bili, tu smo malo bio blizu. Jel me sprdaš ti da si kod balona? Jevo te, balon, sad ćete naći, Koga ćeš znam naći? Znam ja, Jesse, em te tamo. Nemaš ti pojma, druže. Umu, Impe, šta je ovo? Ko je ba? Ček, nešto, malo. Burazeru. Samo, Šone, a? Daj mi ozbiljno reci, jesi li isključio one što ti pokazuje korake i tatko. Moj, ništa ja ne vidim, gdje pa gdje kreće da vidi. Nemoj me zezat. Ovdje, nisi. Evo, zviždim, piu piu. Jel ne čuješ zviždanje? Ništa ja ba ne čujem, ja sam glup. Ali ako sam trekao da sam blizu tog, ne mora znaš da sam tu u konju jedan. Pa stani, Jesse, onda je izgore neće, gore si ti. Da. Pa ne mora znaš ni da sam gore. Jesi. Imaš ti još otprilike 40 sekundi pa ti malo pogledaj. Ne imam ja šta ovdje gleda, znači ljudno je... Voda, vatra, lesne, kiša i vjetar. Dede! Šta je bilo? Dega. Šta je dega? Impe, jesi stolci? Nisam tamo baš, one što de, malo popusti me. Impe? Jesse! Prava smačka, čuj. Pip. Impe! Ljudi, on mene zajebava. Nisam tu ušao, ne. Jesse! Voda. Evo daću ti još 30 sekundi. Ako si opet isu! Nisam. Ma ne, jebava. Ne. Ti si stvarno budalaš. Ko je budalaš? Ti si moj budalaš. Gdje si? Tu, sizas. Aj. Da, Impe, ne mogu te biti. Jel moguće ovo? Ja mislio buraz, no comment, ljudi. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako želite, jel ovo logično stvar, majmun jedan? U komentarima, ne Loki, ali aj Bože moj, ja ne vidim. Još ako... Ej, a prosto mi je kroz glavu što radi ova cijel, ništa. To je to, posjeti Impeta, aj zdravo poj.